Wow, ovdje se planira žurka. Devojke, idete li? Jess? Šta? Čekajte me, idem i ja sa vama. Počela sam da se pripremam za žurku. Lice mora da bude sveže i negovano. Da, potpuno se slažem sa tobom, Betty. Kakav užas. Ovu bubulicu moram što pre da iscebim. To je baš ono što mi treba. Ovaj listić aloe će mi pomoći da uklonim bubulice za par minuta. Da, odlično. Stavit ću to na lice i sačekati malo. Lice nam tako sija. Šta je to kod nje? Ćao, devojke, to je moja maska. I čini se da je vreme da je skinem. Lice mi je tako hidrirano. Ali višak ću obrisati taškirom. Strašno. Pa dobro, neke. Mislim da možemo da nastavimo sa pripremom. Stilisto, dođi ovamo. Treba mi šminka i frizura za žurku. Na usluzi sam vam, gospođice. Tako je, još malo. Eto. Ispalo baš dobro. Wow, divna si. Ali ja ću se sama našminkati. Obožavam roze boju. Stavit ću roze senke, zatim dodati eyeliner. Obavezno treba namazati usne. I eto, još par šljokica. I to je to. Ja ću biti prelepa. Jess, šta to tamo radiš? Šminkam se. Kako ti se čini, vidi? Zar nisam prelepa? To je klovn. Ja se bojim klovnova. Šta? Zar sam toliko loša? Ovako? Uplašila si me. Šta je to sa mojom kosom? Ne, posedela sam od straha. Ne brini, imam kreativno rešenje za tvoj problem. Eto, sad ću uzeti šampon za kosu. I stisnut ću malo ovde. A sad ću uzeti punjenje od flomastera i dodati ga u šampon. Tako je, sad ću sve promiješati. Ostalo je naneti boju na pramen i zamotati ga u foliju. Ponovit ću to sa cijelom kosom. Trebaš malo sačekati. Eto. Da li sigurno znaš šta radiš? Smiri se. Mislim da je već spremno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, pogledaj svoju novu boju kose. Šta? Ne mogu da verujem. Izgledam prelepo, Jess. Baš ti hvala. Ostalo je dodati još par detalja. Neverovatno, baš sam lepa. Čiji je to pas? Kako je sladak. Dođi ovamo. Šta je sa mnom? Svrbe mi oči. I kija mi se. Šta je to sa Jess? Je li u redu? Da, u redu sam. Samo što sam alergična na pse. Ne brini. Znam kako da sakrijem sve tragove. Eto, ovo liči na blago rumenilo. Dodat ću par pegica. Zatim ću staviti eyeliner i namazati usne. Eto, pogledaj se. Izgledaš prelepo. Zaista, Liv, hvala ti. Nema na čemu. Ne, ovakva na žurku ne idem, stilisto. Hajde, pronađi mi odgovarajuće odelo. Biće urađeno, samo trenutak. Da, ovo. Ne, nekako je obično. Ovo? Hajde još nešto da pogledamo. Šta? Nema šanse. Ovo je savršeno. Da, slažem se. Biram ovo. Gospođice, a šta je sa platom? Ja onda, izvoli. Neverovatno. Ne to. Ništa mi se ne sviđa. Šta da radim? Možda da zavirim u ormar? Tamo će se sigurno nešto naći.
Baš ti hvala. Ovo je baš ono što mi treba. Jess, šta je to na tebi? Jao, konac sviri. Stani, sad ću da ga izvučem. Jao, Betty, izvini. Jao, Betty, uzalud si to započela. Jao, šta radiš? Liv, stani! Dosta! Nemoj više! O, ne! Okej, ovo ću da odsečem. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, Jess, jadna, nemoj plakati, smislit ćemo nešto. Da, sad ćemo ti pomoći. Ne bre. Ovo je baš ono što treba. Hajde, Jess, moraš da izdahneš. Dobro. Juj, nešto mi je skroz tesno. Lepota zahteva žrtve, draga. Hajde, izdrži. Odlično sam. Jao, šta je sa njom? Tačno. Treba će mi ova zavesa. Aha, okačit ćemo je ovde. Wow, izgledaš super, draga. Wow, stvarno, baš vam hvala, devojke. Nema na čemu. O, da, mi smo prave lepotice. Devojke, a vreme za žurku. Eto, žurka je počela. DJ svira najbolju muziku. Ovo će biti pravo ludilo. Da, ludujemo celu noć. Šta? Kakva je ovo muzika? Moja je bolja. Da. A evo izlaska naših devojaka. Neverovatno. Šta? Ko je to? Jao, ne mogu da verujem. Ko su ove? Da, to smo mi. Ćao svima. Ko je ovaj lepotan? Ti si ljubav mog života. Jel jesam? I ti si sladak? Jel jesam? Tako sam gladna. Sad ću te pojesti. Gdje ćeš? O ne, ni pričala o meni. Moj kolač, tako te volim. Ne brini, šmekeru. Imaćeš sreće drugi put. O, da. Ne, prestani da jedeš. Šta vam je? Ali to je ukusno. Ups, sad će nešto biti. Šta je to bilo? Ne vidim ništa. U pomoć! Ko je ugasio svetlo? Kakva glasna muzika! Užas! Ogluvećemo! Ugasite muziku! Šta se desilo? Ne brinite, stigao sam baš na vreme. Dakle, ti možeš da ideš, druže. Svaki problem sa tehnikom uvek može rešiti obična voda. Eto, to je to. Galama više nema. Ali nema ni muzike. Ne brinite zbog toga. Gledajte pažljivo. Disko čistač je došao da pokaže vam pravu muziku. Hajde svi da plešemo. Ovo je pravi disko. Izgleda da je neočekivani gost spasio veče i žurka se nastavlja. Pogledajte kako se svi ludo zabavljaju. Wow, to je tako zabavno. Ja bih voljela da dođem na takvu žurku. Ludujemo! Da, super! Danas imate test. Nadam se da ste spremni. Hajde, možete početi. Test, ozbiljno?
Rešit ću ga za 5 sekundi koristeći GPT chat. Da, svaka mi. Moj telefon. Amber, ne smeš da koristiš telefon. Tako si smešna. Pogledaj ovde. Ovo je varalica. Da, sakrila sam je u rukavu. I nijedan magnet mi ne može ništa. Gospođice Betty, gde vi virite tamo? A šta, nigde učinilo vam se? Dobro, ali pratim te. Jeste videli, sve uspelo. A moja metoda varanja zaista radi. Gledajte, svuda imam puškice. To je tako cool. Sad ću sigurno dobiti peticu za test. Da, tako sam pametna. Gledam te. Nećete ništa sakriti od mene. Dovoljno. Sad ću proveriti gospođicu Betty. Ponaša se previše sumnjivo. O da, to su puškice. To neće proći kod mene. Sad ću sve izvući iz tebe. Znala sam da me varaš. Šta sebi dozvoljavate? Dosta. Ne, šta sad da radim? Neću rešiti sam ovaj test. I tako će biti sa svakim ko želi da me prevari. Jel vam jasno? Dobro. Ja počinjem. Ja sam se spremala kod kuće. Ne, olovka mi se slomila. Moram da nađem novu rancu. Čokolada. Ali ne želim je za sad. A to je moj ljubimac Paco. Volim ga. Otkud ti u mom rancu? Trebao si da budeš kući. Ok, vraćaj se nazad. Opa, nalepnice. Super. Odgovore mogu označiti nalepnicama. Da, uspela. Svaka mi čast. Jao, a šta ja da radim? Ne znam odgovore. Ne mogu da padnem na testu. Onda mi tata neće kupiti jahtu. Tačno, treba mi pomoć. A evo i Sema. On je moj čuvar. I uvek mi pomaže u svemu. Hajde, pošalji mi odgovore. Hajde. Šta? Ne, to neće uspeti. Neću dozvoliti da Amber prepiše odgovore. Šta? Moj sto gori! Kako se to dogodilo? Ne. Požarni alarm se uključio. Sad je sve mokro. Dakle, to je zbog vas, devojke. Obe dobijate dvojke. Čekam vaše roditelje u školu. Šta je to? Ja sam završila. Svaka čast. Ovo je nagrada za vaš trud. Devojke, dobila sam nagradu. Cool. Mama i tata će biti ponosni na mene. Devojke, uskoro ćemo imati maturu. Ja ću izabrati kraljicu na njemu. Hoćete ići? Naravno. Ja ću. Treba odmah razmisliti o odeći. Šta imam u svom ormariću? Wow, tu je toliko novca. Savršeno. To je dobra ideja. Imat ću haljinu napravljenu od novca. Ja ću biti najbogatija kraljica. Kako cool. Zelena boja mi tako dobro stoji. Tako si lepa, Betty. Da, uzmi pare i odlazi, Lindsay. Baš si bezobrazna. Kako se usuđuješ da bacaš pare u mene? Dobro, i ja ću napraviti sebi lepu haljinu. Svi će mi zavideti. Šta to imam ovde? Samo paučinu. Ko se to smeje? Pa to je Betty. Uvek mi se smeje. Šta da radim? Ne. I ormarić mi se slomio. Ali to je dobra ideja. Šta ako napravim sebi haljinu od kartona? Mislim da je to baš dobra ideja.
Aha, zatim ću dodati nekoliko kesa. I ovaj papir. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Eto. Wow, Lindsay, tvoja haljina izgleda prilično dobro. Iako je napravljena od smeća. A? Odakle dolazi taj vetar? To je moj zlatni ormarić. U njemu je instalirana super brava. Sa mojim otiskom dlana. Da. Gledajte, unutra ima puno haljina. Wow, sve je tako lijepo. Koju da izaberem? Možda ovu? Ne, to više nije moderno. A šta je sa ovom haljinom? Strašno. Sljedeća. Wow, da. To je baš ono što mi treba. Wow, Amber je tako lijepa. Šta ste zaboravili ovdje? Odlazite! Izgledam predivno. A vreme je da odemo na matursko veče. Jeste li vidjeli modeću? Vaše haljine su ukrasne. Dakle, vreme je da osvojim titulu kraljice. O ne! Sad ću pasti! Gospođice Amber, kako ste? Ojoj. Toliko dugo sam čekala ovo večer. Sve mora biti savršeno. A to je kralj večeri. Zaslužio je tu krunu. A ja ću biti njegova kraljica. Hej, sklonite se. Ja sam ovdje kraljica. Ćao, Ken. Ja sam tvoja kraljica. Wow, Betty, kakva cool haljina. Što ona sebi dozvoljava? Ne, ja ću biti kraljica. Samo treba da uništim njenu haljinu. Što? O ne, moja haljina. Kraljica ne može biti u mokroj haljini. To je smešno. Betty, bolje da odeš. Da, odlazi, Betty. Znam da si ti kriva. Šta sebi dozvoljavaš? Sramotila si me. Tako ti treba, Amber. Što? Kako neočekivano. Ostala sam kraljica mature. Kako sjajno. A Ken je moj kralj? Neću to staviti tako. Sad ću uništiti joj haljinu penom. Da. Tako ti treba, seljanko. Šta se dešava? Lindsay, postala si još lepša. Šta? Zaista? Sad izgleda mnogo bolje. Moja haljina i cipele su savršene. Da, budi moja devojka, Lindsay. Naravno, pristajem. Sklonite se. Plesat ćemo naš prvi ples. Volim te, Lindsay. Moja omiljena škola. Opet sam ovdje. Ćao svima, drugari. Ćao, seljanku. Pogledaj moje nove igračke, Labubu. Ti takve nikada nećeš moći da kupiš. Hej, sklonite se. Gospođice, molim, možete ući? Hvala, Labubu. Ćao, devojke. Šta tako bulite? Zar nikada niste vidjela živog Labubu? Da, to mi je tata poklonio. Šta se dešava? Ne mogu da verujem. Kako veliki Labubu. Tako je dobar. Znaš, tvoje Labubu su također cool, ali ona je mnogo bolji. Jeste li ozbiljni? Treba mi više Labubu. Naručit ću odmah 100 komada. Hajde, donesite mi ih što pre. Odlično. Pogledajte, sad imam gomilu Labubu. Super. Pogledajte. Amber ima čitavu planinu igračaka. Šta, stvarno vas zanima to? Odlično, svi su srećni. Dakle, hajde da raspakujemo. Otvaram kutiju. I prvo vadim karticu. Ovakav Labubu me čeka unutra. Hajde što pre da ga otvorimo.
Joj, kako je sladak, super! Kačit ću sve Labubu na svoju torbicu. Kakva lepota! Hej, šta stojiš tu? Ja moram biti najpopularniji u razredu. Hajde, brzo privlači njihovu pažnju. Gledajte, on pleše! Gde ćete? Ali ja imam 100 igračaka, gde ste krenuli? Hajde da snimimo TikTok. Plešite sa mnom. Da, ovo će sigurno skupiti 1.000.000 lajkova. Sad sam ja definitivno najpopularnija devojka u školi. Ova bogatašica Molly je opet uzela sebi svu pažnju. I nikome više ne trebaju moje igračke. Nikada neću moći da je prestignem. Hej, Amber, ja imam Labubu. Vidi kako je cool. Sama sam ga napravila. Kako odvratno. Nadam se da ni pun buva. Meni takva igračka ne treba. Hej, zašto si ga bacila? Hej, Labubu, daj mi to. To je moja igračka. Hvala, baš si sladak. Fuj, sada hoću da se istuširam. Nadam se da me nije zarazila siromaštvom. Šta se dešava? Labubu nosi ovu siromašnu džes na rukama? Da li je ovo san? Reći ću sve tati. Niko ne sme da prepisuje na mom času. Sve vas pažljivo pratim. Kaznit ću svakog koga primetim da prepisuje. Da vidimo. Treba dobro razmisliti. O ne, slomila mi se jedina olovka. Možda u kosi imam nešto? Viršla? Pa dobro, plešću je. Nije loša. A šta još ima? Pacove. Baš si sladak. Hajde, sedi tu sa mnom. A ja ću nastaviti da tražim. Flomaster. Da, sad će da piše. Super. A mogu da napišem ostale odgovore. Morat ću da poklonim Jess set olovaka. Šta je kod Amber? Baš sam žedna. Dobro, što na stolu uvek imam flašu kole. To je baš ukusno. Aha, niko ne gleda, odlično. Jao, ne vidim se odgovore. Morat ću da popijem svu kolu da bi se nešto videlo. To nije tako lako kao što izgleda. Konačno, sad se odgovori vide. Prepisujem. Da, gotovo. Šta se dešava? Prestanite! Amber, šta je to bilo? Jo, kakva sramota. Ja ću zaokružiti tačne odgovore karminom od Louis Vuitton. Tako je mnogo udobniji nego olovkom. A znate šta je još zgodno? Moj verni pomoćnik mi pomaže dronom sa kamerom. Da. Nema više kafe. Moram da sipam još. Ne ustajte! Juj! Moj glava, moja kosa. Ko je doneo dron u školu, jeli? To je Amber. Šta? Ne, to je njen dron. Ja sam završila test. Dobro, sada nije vreme za to. Došlo je vreme za ručak. Da vidimo šta mi je mama spakovala. Otvaram. Ostaci od večere. Super. Cool. To je moj omiljeni pomfrit. Kako je tvrd. Ideja. Imam pacova. Sad ću ga nahraniti. Ono obožava pomfrit. Prijetno, mali. Tako si sladak. Odlično. Ćao, Amber. Ćao. Tako sam gladna. Da vidimo šta ja imam. Tu su bobice, voće, orasi, slatkiši i povrće. Počet ću sa slatkim, zatim ću pojesti malo povrća i popiti mlečni koktel. Kako ukusno. Jao, tačno, treba uzeti pribor za jelo.
Danas ću jesti štapićima. A? Šta? Je li sa pacom? A on jede moju hranu, a? Izvini, Amber. Moj ljubimac je isto ogladneo. Zašto si uplašio Amber sreću? Šta se to ovdje dešava kod vas? Oho! Da, vreme za ručak. Prvo mi sipaj kolu. Odlično. Šta stojiš? Skidaj poklopce. Neću ja valjda raditi to. Piletina, suši i čokoladna fontana. Odlično. Prvo ću uzeti suši i umočiti u čokoladu. Da probam. Ovo je baš ukusno. Da. Jo, tako sam gladna. Jo. Amber, a hajde? Hajde. Ja ću eliminisati konobara. Da, a sad ću ukrasti malo sušija. Odlično. Onda ću ja ukrasti piletinu. Kako ukusno. Oduševljena sam. Piletina u zlatu. Šta može biti bolje? A ja prvi put jedem suši. Pacove, probaj. I njemu se sviđa. Cool. Pacovi opet tu. Šta jeste ukrali moju hranu? Kako ste smele? Sad ću vas naučiti pameti. Bežimo! Treba da popravim šminku. Ne sviđa mi se. Moram sve da skinem. Koristit ću micelarnu vodu. A zatim nanosim kremu i ponovo se šminkam. Da, tako bolje. Sad sam opet lepa. A Molly ima ceo salon lepote. Da, dok se ja sunčam, meni prave manikir i pedikir. Trudi se, bolje se ne. Gotovo, gubi se. Dakle, moram se srediti pre škole. Šta? Kakav užas! Moje lice izgorelo je. Šta da radim? Kako ovo da popravim? Molly tako smešno trči. Amber, ovo je jako smešno, da? Dobro, idem i ja da se umijem. Gde je sapun? Treba mi sasvim malo. Super. Umivam se. Zatim ću se očešljati viljuškom i namazat ću usne flomasterom. I malo ću našminkati oči. Wow, tako sam lepa. Dobro, idem u šetnju, čao. Kako je postala tako lepa? Mene to zanima. Gde je otišla? Dede, hvala, ja obožavam cveće. Super. Seljanka ima dečka. Ćao svima, ja sam nova učenica, zovem se Jess. To je moj labubu, sama sam ga napravila. Šta? Ozbiljno? Pa on je grozan, luzerko. Skloni se s puta, štreberko. Gledajte šta ja imam. To su originalne igračke labubu. Da, imam 5 komada. Šta to pričaš? Hajde, dođi ovamo. Eto kako izgleda pravi labubu. I za razliku od tvojih, on ne visi na rancu. On nosi moj ranac. Šta? To je neverovatno! Ojoj! Nisam mislila da u ovoj školi ima toliko bogatašica. Jadni labubu. Zašto je na lancu? Hajde, kreni. Idemo dalje. Moram da te pokažem celoj školi. Ne, labubu. Ne odlazi. Baš mi ga žao. Moram hitno nešto da smislim da ga oslobodim. Da vidimo šta ima. To je moj doručak. Odlomit ću poklopac i bacit ću ga da pokidam lanac. Sklonite se svi! Da! Uspela sam! Šta? Kakav je to zvuk? Šta je sa mojim lancem? Moj labubu! Šta? Lanac je pukao, ali ko je to uradio?
Da, slobodan sam! Hvala ti puno! Spasila si me! Sada mogu da se vratim kući svojoj porodici! Pođi sa mnom, upoznaću vas! Svidjet ćeš im se! Šta? Gde? Ali ti si moj! Ćao, vidimo se. Ćao, molim. Hoćeš da ti poklonim jednog svog? Ne bre! Pa dobro. Ja, ovaj škola je totalni cringe. Svuda sama sirotinja. Jao. Okej, sad ću svima da pokažem kako se provode pravi bogataši. Ovo u životu nigde nećete vidjeti. I da, direktan pogodak. Što je to? Ko je to uradio? Luzeru! 98, 99, 100. Izgleda da ovo više nije moja loptica. Baš je čudna. Šta je to? Golf u školi? Strašno. Okej, gdje je moj neseser? Vreme je da popravim šminku. Počet ću od očiju. Da, stavit ću senke. Zatim nacrtati stelice. Dodati pegice. I obavezno namazati usne. Tako sam Ups, izvinjavam se. Evo mog ormarića. Da vidimo. Udžbenik iz matematike. A kome to treba? Ali ovo je već nešto zanimljivo. Obožavam da vozim skijt. Zahvaljujući njemu u prošloj školi su svi mislili da sam cool. Gledajte šta mogu. I moj glavni trik. Gledajte pažljivo. Ne izgleda da je to nastavnica. Jao! Padam! Ajoj! Kako boli? Zabranjeno je voziti skejt po školi. I ne pravim izuzetke ni za koga. Uzmi taj udžbenik i brzo u učionicu. Hajde! Odlazite svi. Čas počinje. Krenite! Gospođice Phoebe, a možda biste za mene ipak mogli da napravite izuzetak? Šta je ovo? Novac? Ja se ne kupujem! Zapamti! Marš na čas! Pa dobro. Svako može da se kupi. Pitanje je samo čime? Šta je to? Dijamant? Dobar pokušaj, Molly, ali ne. Idi na čas. Nemoj terati sve da te čekaju. Ova deca me izluđuje. Strašno. Jau, vreme je da i ja idem na čas. Dakle, deco, danas svi pišete test. I za svaki pokušaj prepisivanja odmah dajem kec. Jel vam jasno? Hajde, možete da krenete. A ja vas posmatram. Pa, pošto trik sa parama nije prošao, vreme da iskoristim svoj rezervni plan. Tako je dobro što sam se unapred pripremila. U ovoj slamčici imam papirić sa odgovorima. Treba samo da ga izvučem i eto. Dobra ocena mi je u džepu. Direktno ispred sebe vidim metu. Prepisivanje, jeli? Ja to neću dozvoliti. O ne! Bože! Da, uhvaćena si. Upozoravala sam vas. Pala si na ovom testu. Moj plan je mnogo jednostavniji i bolji. Hej, Štreberu, hoćeš li malo da zaradiš? Hajde, reši taj test umjesto mene i požuri. Ovaj test je tako težak.
Joj, još mi se i olovka polomila. Gde mi je ranac? Ne, to nije to. Ne, bre. O, kečap. O, to bi moglo da mi pomogne. Da, sad ću da uzmem čekicu. I eto, mogu nastaviti da rešavam test. Još malo. Odlično, ja sam završila. Vreme ističe. Hej, Štreberu, gde je moj test? Daj ga ovamo brzo. Šta? Jedinica? Jel ovo neka šala? A nisam ti za ovo dala pare? Pa kakve šale, draga moja. To je zaslužena jedinica koju si dobila zato što si pokušala da prepisuješ. Poznati su mi svi vaši trikovi. Ne možete me prevariti tako banalnim forama. Dakle, šta imam ovde? Jasno. Neko je ipak uspeo. Izvoli, zaslužena petica. Svaka čast. Jao, ma daj, nema na čemu. Možeš da se odmoriš. A vi učite. Posle škole danas idem na probu. Imam svoj rock band. Jao, to je tako cool. Seme, ti si tako lep. Zdravo, lepotane. Hoćeš li sa mnom u šetnju posle škole? Ili da pođeš sa mnom na sladoled, ja častim. Kakve lepotice. Hej, a šta ti hoćeš? Smetaš mi da prođem do ormarića? Da, izvini, naravno, prođi. Hvala. O ne, moj skejt. Skoro sam zaboravila da ga je nastavnica polomila. Šta sad da radim? Nemoj tako da brineš. Znaš, video sam kako dobro voziš. Izvoli, poklonit ću ti svoj skejt. Čak ću tvoje ime napisati na njemu. Baš bih voleo da vidim tvoj glavni trik. Wow, Seme, hvala ti puno. Tako si dobar. Nema veze, nas dve uvek imamo rezervni plan. Momci, hajmo u šetnju. Da, vodimo vas na sladoled. Neka idu, a bez njih će nam biti bolje, jel da? Ups, ne gledajte, molimo vas. Jao, strašno, hajmo odavde.